Zapovic. Broj 11. Goran Zapovic. Broj 14. Davo Vladeka. Broj 15. Gregorančani Radmer. Broj 19. Ivan Beko. Broj 21. Slavko Petalo. I broj 27. Nevena Vaštro. Trener Mončani Slave Musa. Sudac Vladimir Novka Slovačka. Pomoćnici Miroslav Benko i Mihala Tomčić Slovačka. Četvrti sudac Boris Markevka Slovačka. N-am avut ocazie, n-am marcat, eu am avut două ocazie și am
vede un gol foarte, foarte ușoare. Prea multe n-am ce să vorbesc despre joc, fiindcă și eu cred că a fost un adversar care a jucat pe fotbal la bine. Первый в очередь хочется поздравить нашего соперника, заслуженным выходом. То есть на протяжении двух игр команда «Широкий брег» по итогам двух этих двух раундов противостояния заслужила выход в следующий раунд. Кому первое желаем честить нашим противникам, команду «Широкий брег» на три успешные победы. И утопницы, и у пролазу далее. А во-вторых, мы приехали сюда, конечно, с одной мыслью попробовать повернуть результат в нашу сторону. Но, к сожалению, в первом тайме опять допущенные ошибки привели к двум голам, хотя у нас у самих было четыре хороших момента для того, чтобы реализовать. Несмотря на то, что широкий бред до окрайнего результата свою користь на джунтиру, то не се догодило у первом полувременно. Решили отыграться, но получилось так, что допустили ошибки и получили мы два гола. Вместо того, чтобы у нас 3-4 хорошие возможности забить гол, но, к сожалению, мы не реализовали. Полувременно, вместо данного два гола, мы приняли два гола, имели мы несколько прилик, когда данного гола, но не смогли использовать. Особо говорить нечего, по комментарии по игре поздравляем соперника за это на следующий раунд. Нема, не больше никаких комментариев. В этой утопнице еще одну часть и там широкий приезд на победе и провозу. Славяне, сейчас сигурно много раз вас за задовольство. Молим вас, а вас. Вечерас 3-0, укупно 5-0. Time je široki, ako se ne varam, izjednačio svoju najuvjerljiviju organizaciju prije 4 godine Ljubljanske Olimpije, 2-0-1-5-0. Prijetnje Gabale su se pokazali kao pulsan i prevratno široki odigra odlično. Ova osobina Zakarić, Wagner, Varić djelovala je kao nerješiva enigma za odbranu Gustu, istina, svi su ostali odigra odlično. Pa dobro, prvo moram stvarno zdravstvo, veliko zadovoljstvo. Nastupom i koncentracijom izvedbom mojih igrača na utakmici. Sve ono što sam ja znao da oni mogu, oni su pokazali na večerasi, zato sve čestim, kojim su najzaslužili za ovaj stvar velike rezultate. Kad se tiče našeg protivnika, naravno da smo se pregojavali bez obzira na 2-0 s prve utakmice, međutim mi smo pokazali večeras da smo tehnički, taktički, igrački, kako god hoće da smo bolja i kvalitetnija momčad, bez obzira. Ja opet stojim iza svoje tvrdnje da smo mi u Žarijevu dobili najnezgodnijeg, najtežeg, najgoreg protivnika, međutim na kraju se pokazao najbolji zato što smo ga prošli. I evo, ne bi ja više u tome prošio riječ, pred nama je već naredni protivnik i od večeras, odnosno od ovoga trenutka, da li ja s tim ovu prostoriju, mi se već pripremamo za mladu bolest. Nećemo još pitanje, pa mlade korekla se, da ćemo posliješ. Ima li to što priupitati vezano još za ovu utakmicu? Petko, kako je stanje ovako napadu, šta se može sad reći? Dobro, Petko je dobio određenu povedu crne lože, međutim, obzirom da on ima iskustva s tim povedama što ima dosta Pirošića, u njegovim riječima to nije neka teška povreda, međutim, vrlo upitan je da je to utakmicu i prije da neće igrati nego što će igrati. Inače, videli ste, mi smo večeras praktički morali napraviti, imali smo 3 zamjene koje smo morali napraviti. Mate Pehar je imao žuti karton i već na 3-0 jednostavno morate razmišljati da bi drugi žuti karton da ga sačuvamo. I na kraju Dima je juče na trening ostio malo preći za dizanje prednje lože, tako da imamo na kraju tražio zamjenu. Još mogu iskoristiti ovu priliku, pa evo, ta tehnika povreda nam je donijela Josipoć Orluku, sad ću vam izgledati samo zadovoljan. U ovako jednoj izmjeno bitno važnoj utakmici pokazuju ono od beleža, od treninga, kako se ulazi u ekipu, tako da smo dobro jednog mladog igrača, ja se nadam na duže vrijeme. Još netko nešto za preubitati? Evo, kad već spominjete imena, u Evropi još dva debitanta, znači, evo, za one kožu, sad 20 minuta, i vrata Soto, ovaj, kako ocenjujete
Pa dobro, jučer je bila dilema jedna i kod vas, ja vam iskreno budem i kod mene je bila dilema, ali smo u razgovoru sa svojim asistentima, naravno tu najveću ulogu odigrao moj trener vratara Nikola Marić, sobe naš tamo i doma, bez obzira ja mislim da bi Luka večeras odradio vrhunski svoj postav, tako da normalno da sam super zadovoljan i sa zvonom mi igro bitimo na poziciji na kojoj bi trebalo igrati, on je ipak taj neki razigravač, vezni igrač, međutim ima ove pozicije, pa lijepi akcija, svega tako da možemo biti zadovoljni tim mladim igračima, naravno ja opet ponavljam cijela ekipa od prvog do zadnje i ono ako se prvi utakmicu smo govorili da imamo puno prostora za napadak, pogotovo ti napadački naš trojac, danas je Mirko Mali Zakarić, šteta što se tempo uvrijedio i to donosi razliku, i to vidi se taj kvalitet rasta u kvalitetu između nas i dobavlja bez obzira što domina i 10 puta već i prvi ću god nas i sve to. Ipak ja smatram da smo mi bolja ni kvalitetni momčar, što smo na kraju pokazali. Ako može još samo ovaj, na neki način pokazalo se na obje utakmice da smo tjelesno spremni, večeras je unatoč teškom terenu, to se vidio da ipak čak i 20 minuta, to je 3 mora osta, bilo je strašno puno i zapravo svi je, dobro, ja sam onaj i prije reći rekao nešto smo mi u sličnostnoj poziciji. U sličnostnoj poziciji što se tiče tjelesne pripreme, međutim, evo, mi smo, hvala Bogu, do sada to pogodili, izgledali smo mnogo svježije, pogotovo tu prvu utakmicu gore u Gabale dugo polovrijeme, ovdje na izuzetno teškom terenu. Ipak su ti momci profesionalci, nismo neki veliki odmah. Bitno je donije kako se odmara, jer očito sam i ozbiljno shvatio da je utakmicu, tako da s te strane mogu jedno samo pohvale dati na njihovom profesionalizmu i što mogu biti sad zadovoljni. I stručna stožer, oni naravno i navijači naši. Kad je u pitanje, svi govorimo napadačno, jesu odradili svoj posao, ali isto tako, ja bi se opet osvrnuo na zadnju liniju, nisu primili gola u dvije utakmice, a opet ću se nadovezati na vaše riječ prije te prve utakmice pripojavanja, s obzirom da su i prehali vlaštiti mnogi tu igrači, ali evo oni su danas odigrali odlično kompletna zadnja linija, jeste očekivali da će oni na tako visokoj razini prvu i drugu utakmicu odigrati? Dobro, da ste mi pitali, jučer ste postali to pitanje, ja sam rekao da ja vjerujem da će ono vjerojatno odličnu utakmicu. Prije prve utakmice, objektivno nisam bio toliko siguran kao prije druge. Međutim, ajde možda je mala sreća za njih dvojicu zato što sam ja igrao tog štopera, što ima neka svoja iskustva mogu na treningu prenijeti, što smo mi to dosta vježbali. Znači, dosta truda je provedeno u ispravljanju nekih njihovih navika koji su donijeli iz drugih klubova, da se tamo radu dešilo u Rijegu i ono je što ja tražim, oni su to na vrhunski način napravili, a opet stojim za tvrdnje da oni mogu biti još puno bolji, tako da sam, evo, stavio se ovaj odgovor sa nadukom na to vaše pitanje, sam super zadovoljan s njihovim nazivom. Sve, ima još neko nešto, naravno da... Evo, dosad je ovaj, mlada bolestna bila tabu tema, više nije. Ne, mlada bolestna, ne. Može, ne, mlada bolestna. Čekaj, mlada je bolestna. Evo, mlada je bolestna, ne dopušta. Mlada je bolestna. Pa je li, što smo došli ovdje? Evo, gospoda, hvala lijepa, uživaj mogu.